Zdravo, ja sam Aleksandra Trajković, a u ovom podcastu govorimo o razlozima zbog kojih samo 13% žena u Srbiji isključivo doji dete. Žene i pre nego što se porode sa svih strana savjetuju da bi trebalo da doje i da je majčino mlijeko najbolja hrana za dete. Međutim, čim se porodi, žena isto tako sa svih strana čuje da je beba plačljiva zato što je gladna, zato što mama možda nema dovoljno mlijeka ili je to mlijeko nekvalitetno. Da li su žene zbunjene i da li im ovakvim komentarima i savjetima više pomažemo ili odmažemo? O tome razgovaram sa savjetnikom za dojenje i pedijatrijskim tehničarom Markom Obradovićem. Dobar dan, Marko. Dobar dan, Aleksandra. Mnogi ne znaju da žene u porodilištu, tek rođene mame, jedva čekaju tvoju smenu da bi se eto lakše snašle. Pa možeš li da nam objasniš otkud to da muškarac zna bolje od žene kako se to doji dete? Pa dobro, sad da li bolje znam od žene, to je pitanje, ali to je već ispričano dosta puta priča. Ja sam se negde u sklopu svog školovanja, da kažem, za pedijatrijskog tehničara dotakao te teme beba, dojenja i sličnog. Naravno, ništa od toga meni nije bilo toliko tada privlačno, ali eto, prosto spletom nekih prilika ja sam se zaposlio u porodilištu, radim u porodilištu Dragiša Mišović i negde samim radom prosto zavoleo to i onda sam shvatio da tu postoji dosta nekih stereotipa i dosta nekog prostora za produbljivanje teme, za možda ostvarivanje malo dubljeg uticaja u našoj zemlji, tako da sam se zainteresovao, počeo negde da učim dosta u tome, video koliko zapravo u praksi ima neprepoznatih stvari i tako počeo da u stvari radimo ovo što radim, odnosno da se bavim ovim čime se bavim. Sada već posle toliko godina radim sigurno aktivno ovaj posao jedno 4-5 godina, mogu da kažem da tek sada možda vidim prve neke efekte toga, ajde da kažemo, promotivnog dela rada mog zanimanja. A reci mi, šta ti misliš, šta je to što kod žene ostavi dobar utisak? Zašto svi iščekuju tvoju smenu, a ne nečiju drugu? Znamo da se i dosta drugih pedijatrijskih sestara, laktacijskih sestara trudi oko porodilja. Dobro, da. Zaista, mislim, ima tu možda tog momenta što sam ja muško, ali mislim, ono što je u samom startu moju, nadam se, eto, moju ulogu izdvojilo i moju priču izdvojilo jeste prevashodno pristup, odnosno činjenica da ja moj rad sa ženama prvenstveno baziram na podršci, na edukaciji i na pomoći. Naravno da se ne trudim toliko da odradim možda taj posao koji je pod znacima navoda njihov, već negde se zaista trudim da ih prvenstveno na taj neki interaktivni, možda malo zanimljiv način animiram, izedukujem, zainteresujem, a onda naravno sa tom nekom stručnošću i potkrepim i pružim im sigurnost da ja zaista znam o onome o čemu pričam. Pa dobro, za početak da kažemo, da li žene u Srbiji žele da doje decu? Pa ja evo, za koliko godina radim ovaj posao, radim jedno 12 godina posao pedijatrijskog tehničara, zaista sam malo puta čuo od žene da ne želi da doji svoje dete, a čak iako sam to čuo, tih nekih par puta što sam čuo, zaista je par puta bilo iz neznanja, a par puta usled loših iskustava od prethodnog puta. Uglavnom sve žene žele da doje, međutim ono što manjka jeste predstava šta zapravo dojenje znači. A šta je dojenje? Pa to je sad već mnogo, mnogo šira tema za priču. Šta za ženu koja se tek porodila znači dojenje? Mnogo definicije ima mnogo tumačenja dojenja. U osnovi dojenje je najprirodniji način hranjenja deteta majčinim mlekom. Međutim, sam značaj dojenja je daleko veći i za majku i za dete i prosto ne može se ovako jednom rečenicom reći šta zapravo i koliki uticaj dojenje ima na život jednog deteta, odnosno započinjanje uloge majke u životu žene. Dojenje je svakako najbolji način za ženu da postane majka, da se srodi s ulogom majke i za dete najbolji način da započne svoj život. Dojenje i isključivo dojenje su disciplina koja podrazumevaju jedan pristup koji žena treba da gaji i neguje prema svom detetu i neko uzajamno deljenje ljubavi i posvećenosti, jedna trajna veza koja ostaje i nakon što se dojenje završi i nakon što žena prestane da doji svoje dete. I dojenje je sigurno sa te strane najznačajniji korak koji žena može da napravi nakon što rodi dete. Možemo li da kažemo da je dojenje posao?
Pa ako se tako nekako posmatra sa te strane, može se reći da je nešto što žena treba prvenstveno da inicira i obavlja, ali ja bih rekao da je dojenje više, kao što kažem, neka disciplina, ne mogu kažem ni da je obaveza, mogu da kažem da je dojenje međusobno deljenje ljubavi između žene i deteta. Ali ako govorimo, da, ali ako govorimo o tome da li mama ume da postavi bebu, da li beba ume da uhvati dojku na pravi način, onda je jasno da se ne možemo osloniti samo na taj prirodni, osjećaj. Na tu prirodnu dimenziju, prirodni osjećaj. Umeju li mame u Srbiji da doje decu? Naravno, to je sad jedna sasvim druga grana ove priče i to je tehnika dojenja. Dakle, tehnika dojenja podrazumeva negde skup mere i postupaka kojima mi omogućavamo, olakšavamo i radimo dojenje. Sa te strane, tehnika dojenja je nešto što se, ajde da kažemo, usavršava, nešto što nije za sve isto, nije univerzalno i nešto što definitivno i u istinu može da omogući, olakša, ali s druge strane onemogući i naravno oteža dojenje. Mame u Srbiji, pa ne mogu da kažem da li znaju ili da li umeju da doje, više sa te strane mogu da kažem da se možda nedovoljno radi na toj tehnici dojenja, da se i sa strane žena koje se nedovoljno možda interesuju sa te strane da se edukuju, a opet i sa strane eto nas nekih koji se bavimo da ne postoji dovoljno možda tih nekih edukativnih momenata gde se i mi zapravo podučavamo kako pravilno treba pristupiti ženi koja želi da doji svoje dete i kako zapravo treba rečima, a ne toliko i rečima zapravo i postupcima pokazati i ukazati ženi kako da doji. To nije stvar koja, opet kažem, može da i mora da bude univerzalna, žene se razlikuju i po konstituciji i po lakoći u radu, opet s druge strane razlikuju se i po samoj veštini, da kažem, jer nemaju svi isti senzibilitet uopšte ni za dojenje, ni za prihvatanje deteta. Neke žene imaju prethodno iskustvo u radu sa bebama, neke žene nemaju, pa teško je ženi koja prvi put uzme bebu, odnosno novorođenču u svoje ruke, tek tako pričati kako treba da postavi dete u pravilan položaj, kako sebe treba da postavi u pravilan položaj, iako se još na sve to nadoveže činjenica da su se relativno skoro porodile, pošto ja u porodilištu radim uglavnom sa takvim ženama. Nezgodno je malo pravilno edukovati žene tad u takvim situacijama. A šta im obično savjetujete? Kada vidite da se ona u porodilištu sa tek rođenom bebom muči? U porodilištu definitivno i uvek savjetujem dojenje na zahtev, da ne odustaju, da budu uporne, da budu istrajne, da se interesuju, da čitaju, da pitaju i u suštini da u svakom nekom momentu sebe posvete tom delu priče. Naravno, ima dosta i u tome da se žena, ajde, ne mogu da kažem da se ne opterećuje, prosto to bi išlo i to bi bilo i suprotno njenoj prirodi, jer žena negde i nastoji da ovlada svim tim kako bi mogla da brine o svom detetu, ali prosto ta isključivost je ta koja njih možda negde i u nekom momentu koči, jer nema dovoljno negde slobode u radu kada dete plače i prosto taj moment kada pokušaš da kažeš ženi opusti se, pusti ga da plače, to su samo reči kad ih ja izgovorim, ali sa strane majke i sa strane žene koja sluša svoje dete kako plače, to je sigurno jedan bolan moment koji je teško prevazići. Zato u celoj priči ja im govorim da u momentima kada su im deca mirna, te periode koriste da negde pročitaju o tome što ih interesuje ili da na kraju krajeva pitaju što više ljudi. A da li je dovoljno to što u nekim porodilištima žene dobijaju na ceduljici savete, odnosno uputstva za dojenje? To je neka praksa koja je relativno skoro promenjena, sad da li je dovoljno, nije na meni negde da komentarišem i da pričam, ja radim i direktno naravno sve to, ali je svakako jedan veliki pomak u odnosu na ono što je dosadašnji godina rađeno i svakako mislim da treba posmatrati pozitivne strane svega toga, to je možda samo jedan korak ka unapređenju čitave priče oko podrške dojenju. Dobro, pričali smo o tome da žene žele da doje decu. Koje su to situacije u kojima žene ne mogu ili neće da doje dete? Pa ako neće da doje, ako izuzmemo onaj, kao što sam rekao, možda tih 2% ili 1% što sam ja tokom karijere sretao da uopšte nisu dale šansu, žene najčešće napuštaju dojenje zbog negde fizičkih, ajde da kažemo, fizičke problematike, dakle bolnih podoja, tegoba sa postavljanjem deteta i sličnim. Isto tako, nismo svi negde, ajde da kažem,
konstituisani, da budemo jednako uporni i istrajni. Ono što naravno manjka ženi je što isto tako može da ih, kako se zove, onemogući u želji da doje, jeste neposjedovanje pravih informacija i često ti stereotipi na koji naiđu, nemaš ti dovoljno mleka, nije ti mleko kvalitetno, dete ti nije napredovalo u težini, to su stvari zbog kojih žene negde napuštaju dojenje. Dakle, ima tu dosta faktora od negde ženinih samih unutrašnjih koje ona, zbog kojih ona napusti dojenje, ali ima negde i tih stereotipa koje žene prosto odbiju od dojenja, kada žene prosto čuju neke stvari koje ih potpuno negde, moram tako da se izrazim, unište, poraze, i negde zbog tog straha da je život njihovog deteta ugrožen, oni napuste dojenje, što naravno jeste jedna izuzetno pogrešna stvar iz ugla onog koji je to podstakao, ali iz ugla žene koja je to negde, ajde da kažemo, prihvatila, dozvolila. Pa, hajde da razbijemo neke stereotipe ovde. Može li mamino mleko da bude loše i može li mama da nema mleka? Pa, što se tiče nemanja mleka, velika većina, ogromna većina, 99,9%, ajde, ako moram procentualno da se izrazim, posto žena, ima mleko odmah čim se porodi, i to mleko je kolostrum, ono se stvara negde oko 4. meseca trudnoće, i sa te negde biološke strane kolostrum ima najveću vrednost u životu deteta ikad. To mleko nema prevashodnu ulogu da napuni želudac deteta, da ga nalije, nego da sa neke druge strane reguliše čitav niz procesa u telu deteta i da naravno pruži tu kalorijsku potporu. Dakle, sve žene, velika većina žena ima mleko, a dalje razvijanje laktacije zavisi od samog pristupa dojenju, odnosno toga koliko žena često doji, kako doji i slično. Što se tiče nekvalitetnog mleka, mogu da kažem evo ovako, da mleko žene koja želi da doji svoje dete je svakako najbolja hrana za njega, a opet s druge strane da mleko majke koja ne želi da doji svoje dete možda nije najbolja opcija za njega, ne uzimajući u pitanju uopšte, ajde da kažemo, kvalitativno gledano taj aspekt mleka, da li je ono kvalitetno ili nije, to ja ne mogu prosto da rastumačim, ne postoji parametar prema kojem se određuje kvalitet mleka, tako da ne postoji. Eto. Ali kako mama da zna da li je problem u njoj? Pa to je već uloga savjetnika, to je već uloga nekoga, ajde, ako mogu da kažem mene ili nekoga poput mene ko se bavi ovim čime se bavim, to je uloga čoveka koji će sa te negde, ajde da kažemo, malo objektivnije pozicije da sagleda sve faktore koji otežavaju ili onemogućavaju dojenje, da uzme onako jedne dobre anamnestičke podatke, da lepo ispita teren, situaciju, porodičnu situaciju, naravno dete, majku, dojke i slično, i da negde sve to objedini i prema tome rastumači o čemu se radi. A sad žena samoinicijativno da izdijagnostikuje da li je problem u njoj ili nije, jako teško, i zato se ovde ne priča konkretno o nekim kursivima samopomoći ili sličnim, nego se priča o podršci dojenju, a podrška baš i podrazumeva to da ako neko ne zna da pomogne, uputi na nekoga ko zna da pomogne. Eto, na to se svodi cela priča. Dakle, ako se majke osjećaju da ne vladaju materijom ili smatraju da postoji problem oko dojenja koji ne uspevaju da reše, uvijek bi trebale nekome da se obrate ko možda može da im pomogne u rešavanju te problematike. Da, ti si savjetnik za dojenje, ideš i u kućne posete, ima mama koje ne mogu da priušte kućnu posetu. Gde onda one treba da traže tu podršku? Da li je porodilište prvo mesto u kojem je neophodno dobiti takvu vrstu podrške i pomoći? Pa, porodilište svakako jeste prvo mesto gde majke dolaze u kontakt sa dojenjem, i sad u zavisnosti od tipa porodilišta, mislim, rade naravno i ljudi u porodilištu, sve žene negde dobiju određenu, tako reći, da kažemo, podršku dojenju. E sad, to je malo još jedna nezgodna stvar, ja eto prosto koliko god trudim se da stvarno u porodilištu uvek dam svoj maksimum, ali recimo često i ja umem da preteram u tome, jer negde možda prerano upoznajem žene sa nečim što im sledi u kasnijem toku dojenja. I sad, porodilište je mesto gde prosto treba da se dođe da se ostvari prvi kontakt i da se steknu neka bazična znanja po pitanju veština. Nažalost, ono što manjka u Srbiji jeste ta prenatalna obuka, odnosno jeste moment da se žene u toku trudnoće zapravo edukuju o onome što ih čeka i da sa takvim teoretskim znanjem dolaze u porodilište, što u mnogome olakšava situaciju. Dakle, mame koje imaju problem sa dojenjima ne mogu recimo da priušte neke konsultacije. Ja svakako u sklopu svog rada imam i moj
blog posvećen dojenju, imam i svoje društvene kanale preko kojih sam uvek otvoren za pitanja žena i dnevno primam po 10-15 poruka žena koje bi samo da me preko mreže pitaju nešto i ja se zaista tu potrudim da koliko je to moguće sa moje strane im pomognem. Postoje razni tutoriali, edukacije na društvenim mrežama i sad jako je nezahvalno baš reći kako nekome pomoći koji ima problema nije u situaciji da ga priušti, ali baš zato negde cenim da je u osnovi svega zainteresovanost za celu priču i da prosto osoba koja je zainteresovana za svoj problem i sve će pronaći na rešenje na ovaj ili na onaj način. A šta kada pronalazite za jedan problem 1000 pravih rešenja? Dakle, čujete za podoj bebe, potrebno je dojiti bebu 10 minuta na jednoj dojici, 10 minuta na drugoj. Od druge stručne osobe, da kažemo, čujete da bi trebalo bebu dojiti na određeno vreme, da bi trebalo menjati s jedne strane na drugu. Treća osoba kaže da ne bi trebalo menjati strane, već da beba na jednoj dojici sisa u jednom tom ciklusu dojenja, da sledeći put bude na drugoj strani. Šta mama da radi? Da li je ona sluđena svim tim kontradiktornim informacijama i savetima? Pa dobro, to sad ima dosta priča o kontradiktornosti, postoje saveti koji su dijametralno različiti, ali kada je reč recimo o menjenju dojki ili kada je reč recimo o dužini trajanja podoja, to su više, ajde da kažemo, varijacije u savetima. Suštinski gledano baziraju se na istoj priči. Mislim, i žena se svakako savetuje da doji, ne postoje to oprečna mišljenja, ali kao negde, ajde da kažemo, najviša institucija za davanje preporuka kada je u pitanju dojenja je UNICEF i Svetska zdravstvena organizacija. Personalizacija saveta, odnosno taj moment individualizacije je opet nešto što žena može samo i sebi da prilagodi. Sad, džabe je meni da ja savetujem žene da doje jednu dojku po podoju, ako dete majke sisa jednu dojku 5 ili 7 minuta i kreće da plače nakon toga, traži da sisa i dalje, a odbija tu dojku i prosto premeštanjem na drugu dojku mi dobijamo ono što želimo. Opet kažem, ako se čuje više saveta, prosto je bitno u praksi videti šta zaista radi posao, jer u dubini svega samo treba forsirati podoj, odnosno treba ostvariti podoj. Koji god da savet od tih tri pomogne, taj je pravi za tu ženu. Da. A o adaptiranom mleku govorimo kao o problemu nečemu što vrlo lako ženu može da skrene sa puta, odnosno da ometa u toj nameri da doji. Međutim, znamo da i porodilišta koje su, da kažemo, baby friendly, daju tek rođenim bebama adaptirano mleko. Pa kako to da razumemo? Jeste, adaptirane formule, pa mogu da kažem, eto, nije ni igrom slučaja, nego prosto preuzeli su tu ulogu antagoniste dojenju, vremenom naravno, iako je pretpostavljeno da one budu i podrška dojenju ili podrška prosto hranjenju beba, možda čak i njihov agresivan marketing je negde potpomogao razvoj čitave te priče, a opet sa druge strane, adaptirane formule jesu pretpostavljene da budu neka alternativa majčinom mleku sa strane hranjenja i nutritivne strane, iako se te neke, ajde da kažemo, povezujuće strane, naravno nikad ne može da... Adaptirana formula je vrsta hrane i majčino mleko je, ajde sa te strane posmatrano, vrsta hrane, iako je majčino mleko po nekoj klasifikaciji zapravo živa materija poput krvi, pa sa te strane mogu da se uporede, ali adaptirana formula i dojenje prosto ne mogu da se uporede, jer je dojenje mnogo, dojenje je nešto drugo, dojenje je način prenošenja majčinog mleka i sa te strane ima mnogo dublji značaj nego hranjenje. A ono što je nažalost u celoj priči loša stvar kod adaptiranih formula jeste način na koji se deca hrane u porodilištima i baby friendly porodilištima, uglavnom način dodavanja dohrane jeste korišćenje metalnih kašičica, odnosno korišćenje načina koji ne ometa dojenje. Svaki, tako reći, dakle, flašice je problem. Tako je. Svaki, dakle, može biti i adaptirana formula, ali sad pričamo o prevashodnom problemu. Svaki sisajući način hranjenja ili korišćenja čak i varalica, jako rano, jer i varalice umeju da naprave ogroman problem kada je reč o dojenju, predstavlja problematiku daljem hranjenju deteta.
To dodavanje hrane u porodilištima je prosto rezultat koncepcije rada porodilišta i to je, ajde da kažemo, mnogo dublja stvar u kojoj ja ne mogu da ulazim. Prosto organizacija rada u bolničkim uslovima je nešto što je prisutno već decenijama i sad pričati o tome ovako je jako nezgodno iz moje pozicije, ali svakako da adaptirane formule bitno otežavaju ženi koja želi da isključivo doji svoje dete, samo njihovo prisustvo, zato što prosto ljudi gaje te neke i dalje stereotipe koji forsiraju upotrebu adaptiranih formula na kontu nekih, ajde da kažemo, nepostojećih znanja i prosto taj tumačenje plača deteta pa se kaže gladno ti je pa uzmi adaptiranu formulu jer je ona the next best thing, da kažemo. Tako da sa te strane one su nažalost dobile taj status iako nije bilo pretpostavljeno da ih imaju. A šta se dešava kada mama i bebe odu kući? I tamo sigurno nastupi taj strah, beba je gladna, beba je... Jeste. Većina žena odmah nakon porođaja negde možda i nije svesna zapravo toga što se dogodilo ako nemaju prethodno iskustvo i dajte da kažemo tih prvih 24 sata se i dalje prilagođavaju, u šoku su prosto kao posledica cele priče i tek negde nakon tih prvih 24 sata one zapravo počinju da dobijaju i počinje da im se aktivira majčinski instinkt i počiva da se aktivira taj set ponašanja koji ih zapravo definiše biološko majko. Počinje da se javlja strah od gladi, počinje da se javlja strah od plakanja i ti osjećaji negde kod žene teraju je prosto u kako se zove, jednu vrstu straha, ne mogu da kažem anksioznosti, ali prosto upitnosti oko toga šta će da bude. I najčešće žene tada već tek počinju da se zanimaju za ono što treba da rade, a pošto u većini porodilišta žene koje su porođene prirodnim putem izlaze već nakon 48 sati, upravo u tom momentu negde isteknu ta neka osnovna znanja koje im trebaju. Kada se otpuste kući, naravno nastavlja da preovladava i da dominira taj strah od gladi, tako da većina njih se usputno edukuje čitanjem, pitanjem ili sličnim. Prva sledeća pomoć je svakako poseta patronažne sestre, ali neretko se dešava da one već po izlasku iz porodilišta kontaktiraju za pomoć. A šta im je, kakva im je pomoć potrebna? Koji su to problemi sa kojima se najčešće žene susreću kod kuće? Pa ja to sad mogu da pričam negde sa iskustvene strane, odnosno iz iskustva rada na terenu. Najčešće u porodilištima prosto ili ne dobiju dobru edukaciju ili negde one ne savladaju u potpunosti sve ono što im je potrebno da uspešno i pravilno doje svoje dete, tako da u velikoj većini situacija je to razlog zašto odmah iz porodilišta kontaktiraju za pomoć, a ako se jave kasnije, onda je to neki persistentan problem koji ne uspevaju da reše, poput bolnih podoja ili moguće je već nakon najde tih prvih inicijalnih meseci ili možda malo ranije dana kada kontaktiraju zbog problema sa prihodovanjem deteta u telesnoj težini, kada dete prosto prema nekim tumačenjima pedijatra nije prihodovalo koliko treba i kada dobiju negde savjet da možda uključe u ishranu adaptiranu formulu. To su najčešće razlozi. Koliko ti savjeti zabrinutog tate, zabrinute bake, drugarice, pedijatra koji ženi, znam iz ličnog iskustva za slučajeve da pedijatar uplaši ženu da je dete gladuje i uvede dohranu nakon tih mesec dana jer dete nije dodalo kilogram koliko se očekuje. Koliko sve to može da demotiviše ženu da nastavi sa dojenjem? Pa može mnogo, može i enormno da utiče na ženu, naravno, jer mnogi prihvataju zdravo za gotovo savete, ne traže druga mišljenja, a ja eto koliko god ne hteo da nečiju praksu, zvanje i obrazovanje dovedem u pitanje, činjenica je da nekad saveti koje žene dobijaju su potpuno kontraproduktivni dojenju, čak i ako ih dobijaju od lekara. I mislim da negde svakako ako je žena zainteresovana za dojenje, treba da potraži drugo mišljenje, da li mišljenje drugog lekara, da li mišljenje nekoga poput mene, da li možda samo da zatraži podršku od svog supruga, jer opet kažem, u dubini svega je ta edukacija. Ako se žene na vreme pripreme za ono što im sledi, onda imaju neki algoritam reagovanja na te sve potencijalne probleme koje se jave. I znaju kako da se postave, znaju koga da kontaktiraju i znaju kako da reše problem sa kojim se susretnu. Ako čitav period
trudnoće i kasnije tog prvog meseca provedu samo tako što, eto, da kažem, gase vodu, odnosno doje da bi dojile, da bi dete učutkale, ili u trudnoći budu trudne samo da bi imale stomak. Koliko god to, nažalost, zvučalo možda okrutno, zaista postoji i moment gde žene negde svesno neće da posećuju edukacije, jer prosto ne žele, misle da će čim se porode odmah da negde nauče o tome svemu. U takvoj jednoj situaciji to je mnogo veći problem nego ovo što taj neko možda kaže i time demotiviše ženu da doji. Prosto sve, ja polazim negde od individualne odgovornosti, i onaj ko želi nešto treba na vreme da stekne znanja i veštine kako da dođe do toga. A ako se javi problem kao što se potencijalno javi taj sa prihodovanjem, onda prosto u svojoj glavi tim nekim algoritmom se dolazi do rešenja ili traženje drugog mišljenja, što je potpuno validno, normalno i opravdano. Čak nekad i na moje mišljenje uvek treba da se ja nekad savjetujem. Potražite i još mišljenje nekoga sa strane, jer jednostavno niko od nas nije univerzalno, ajde da kažem, niko od nas nije najpametniji, ako tako mogu da se izrazim. Da, ali jedno je teorija koju učimo pre nego što dete dođe na svet, a drugo je ono sa čime se susretnemo u praksi. Šta je ono osnovno što žena mora da zna kada pričamo o dojenju pre nego što beba dođe na svet? Treba da zna da se sa dojenjem počinje odmah čim se beba rodi, da se deca doje na svaki zahtev, kad god zatraže da sisaju, da treba da im ponude dojku, treba da znaju da detetu ne trebaju da ograničavaju vreme trajanja podoja, da učestalost podoja isto tako zavisi od bebe, da treba da prate parametre napredovanja deteta, odnosno činjenicu da ako dete unosi hranu, mora i da izbacuje nešto, dakle treba pratiti broj mokrih, broj prljavih pelena kako bi negde bila sigurna da prosto dete unosi dovoljnu količinu hrane, jer eto tu se recimo uvodi jedan novi parametar, a to nije da li žena ima dovoljnu količinu mleka, nego da li dete unosi dovoljnu količinu hrane, a to će se posmatrati upravo prema, kao što sam rekao, broju mokrih i prljavih pelena. I ako se sa te strane negde žena na vreme pripremi da u praksi vidi dobre pokazatelje napretka, onda problema naravno na kontroli ne bi trebalo da ima. Uvijek je praksa teža od teorije, ali da li će se negde situacija okrenuti u onom negativnom smeru, tu nekad čak određuju i sitnice, tako reći. Koje? Pa recimo, eto, podrška ukućana, često se dešava da nepostojanje podrške unutar kuće ume ženu bitno da odvede od dojenja, ili da je negde potisne, da je natera da ona negde misli da radi pogrešnu stvar i da negde svoje dete muči time što doji, što je naravno potpuno pogrešno. To je jedna stvar. S druge strane, postoje nažalost i slučajevi žena koje negde prosto, kojima ne prija dojenje, i to je normalno, mislim, nekada se dešava da sa fizičke strane prosto žena ne može da prihvati dojenje kao nešto što bi trebalo da bude deo njenog normalnog dana. Ja kao muškarac potpuno je neukusno da ja komentarišem i tumačim tako nešto, ali zaista postoje takve situacije, i u takvim situacijama prosto apsurdno terati ženu da radi nešto na što ona nije spremna ili što njoj ne prija. Naravno, nekad nemogućnost da se otklone fizičke prepreke dojenju zaista mogu isto da odvedu ženu na drugi kraj, odnosno da prestane sa dojenjem. Prosto postoje situacije u kojima deca prosto sisaju tako kako sisaju i zbog same anatomije žene, odnosno konfiguracije dojke i bradavice je nadražuju, prosto prave joj povrede. Jednostavno, nije moguće sprečiti bolne podaje. Pa da li su ti, kako bih rekla, fizički i objektivni problemi najčešći razlog zbog čega žena odustane od dojenja, ili je možda ta neka njena želja i potreba? Čuli smo skoro poruku nacionalne koordinatorke za podršku dojenju da smo kao društvo omanuli zato što nismo dovoljno podstakli ženu i poručili joj da ona može da bude i lepa i vitka i uspešna i da u sve to doji. Pa šta je tu veći problem? Šta je ono što više smeta ženi, ometa u nameri da doji? Pa dobro, ja bih rekao kombinovano da ima i jednog i drugog dela. U neku ruku složio bih se sa komentarom da mi kao društvo smo negde omanuli, i zato što smo se zaista bazirali na promociji nekih, ne mogu da ih nazovem marginalnih vrednostima, da prosto taj marketing i učešće uopšte
naravno uz poštovanje ovako ovih edukativnih emisija kao što je ova, da se bazira na tom nekom zabavnom sadržaju koji prosto zagovara pameta negde, ne uči nas dovoljno, da ne promovišemo vrednosti koje treba da promovišemo kao jedno društvo, jer je dojenje svakako u samom vrhu stvari koje bi trebali da promovišemo, jer sa zdravim detetom se postavlja zdrav temelj društva. To dete koje odraste na tom majčinom mleku, koje mu nudi čitav niz benefiti, će danas sutra da bude naš sugrađanin koji će opet da učestvuje i u našem javnom životu, da možda svojim odlukama koje bude danas sutra donosio pomogne bolji život svih nas ovde. Tako da složio bih se sa te strane da negde ženama nije data dovoljna poruka. A opet, taj estetski moment, koliko je sad baš lepota i vitkost ta koja odvodi žene od dojenja, ima tu naravno pojedinaca koji bi možda svojim primjerom svakako potvrdili tu stigmu i koji bi negde rekli da zaista jeste, ali opet ja znam za čitav niz primjera gde žene koje, ajde ako ćemo da pričamo sa te neke estetske strane, imaju i implante ili prosto brinu o određenom standardu lepote čiji je posao takav kakav je javan, pa opet sa druge strane odlučuju se da doje potpuno i nesmetano i posvećeno svoju decu. Kažem, i jedno i drugo, prosto problemi su zaista multifaktorijalni, mnogo ih ima i zaista kao društvo moramo zajedno da pristupimo rešavanju tome i da se svi založimo da prosto žena koja želi da doji svoje dete dobije pravu podršku. E sad kada govorimo o podršci, i dalje nam je čudno kada vidimo ženu da doji bebu u restoranu, u autobusu, na nekom bilo kom drugom javnom mestu, a s druge strane opet imamo žene koje i dalje odlaze u drugu sobu da bi podojile dete ili kada su napolju traže neko zgodno mesto. Pa da li smo kao društvo baby friendly? Pa ja ne, ja recimo ne okrenem glavu, ja se uvijek nasmijem kad vidim ženu da zove svoje dete, prosto mi je drago kad vidim da se žene oslobađaju u tom delu priče, uz naravno poštovanje, prosto neke žene ne vole da se eksponiraju na taj način i jednostavno to je isto njihovo potpuno pravo. Prosto mislim da to nije sad negde odlika društva i da to ne bi trebalo posmatrati tako sveobuhvatno, to je do ličnosti, ali da bi trebalo ohrabrivati žene da na javnim mestima doje, da bi trebalo možda obezbeđivati posebne prostore unutar javnih površina koje bi žene koristile za dojenje, ako se naravno ne koristi ni za šta drugo, da, i mislim da bi sa te strane isto to bio možda još neki dodatni korak koji bi potpomogao promociju dojenja. I za kraj volela bih da nam kažeš da li je žena koja ne doji svoje dete ujedno i loša majka? Ne, nikako, sa tim ne mogu, nikad se ne bih složio, jer evo, postoje čak i žena koja odbije da doji svoje dete ili ne želi da doji svoje dete, previše bi bilo to, ja govorim iz ličnog ugla, naravno s moje strane, kao da sam ja, za mene plitko da uopšte izjavim, da kažem, jer suština mog delovanja, mog rada je u podršci. Ja prosto ne mogu da budem neko ko će pružiti nekome podršku ako u startu eliminišem onoga ko možda po svojim uverenjima nije isti meni. Prosto ja moram da saslušam, da čujem, da pokušam da pomognem, da ponudim pomoć. I eto, tu se moje delovanje završava, da ja konstatujem da je neko zbog toga što ne želi da radi ono što ja promovišem, loša majka nikako. Dojenje je najlakši kanal za uspostavljanje veze sa svojim detetom, a to što žena ne želi da doji dete ne znači da ga manje voli ili da ga ne voli uopšte. Postoje žene koje su nažalost fizički sprečene da doje svoju decu, postoje deca koja prosto odbijaju sisanje, što sam i u praksi isto tako viđao. I jako loše bi bilo da jedinu etiketu i jedini epitet svega toga ponese žena, a opet sa druge strane čak i da je ona, ajde da kažemo pod znacima navoda, prevashodni krivac, to svakako nju neće deklarisati lošom majkom, barem ne u mojim očima. Marko, hvala mnogo na razgovoru. Ja se nadam da smo u ovom podcastu bar malo olakšali majkama, objasnili im neke stvari i naravno svim ostalima skrenuli pažnju na to da dojenje je izuzetno izazovno za ženu i da bi u tom procesu svi trebalo da im budemo veća podrška, a da im manje odmažemo dobronamernim savjetima i nametanjem nekih sopstvenih mišljenja.